Really? Hey, really? Okay. Vallahi ben de film olmuş şu an. Sor şimdi. Nasıl tanışık bir insan? Vallahi. Okay. O kranice da dobroš. Tu nam za reći, nemam se igra sa živci. Pa onda... Tamo održa na kranicu. I tako konstantno neki stvari. Vi. Ja se mogu se svima zajebavati. Prema tebi sam iskren. Jučer. Ja sam napravio glavu u ruku. Dva sata. I onda je rekao neke stvari. Boli me kurac. Ja ovdje neću biti s nekim. Ili će biti s tobom, ili neću biti s nekim. Mogu samo da ispadam. I to kad me diraju. Kad me provociraju, da im ja pokažem koga vole i šta rade i ovo. Prima tebi imam neke emocije i to, a jebaš moj mozak. Napio sam se, napravio sam sranje, žao mi. A nisam ništa loše napravio. Nica koga jebao, nisam se sikim ljubio. Okay. I lijepo ćeš me prostiti to. Okay. Daj se okreni, šta okej? Okay. Okreni se da završim, da ti kažem. Ja, slušaj. Ja znam da ćeš me prostiti. Okay. Daj se okreni da završim. Alo. Ja ti lijepo kažem, ja ovdje neću biti s nekim, on ću biti samo s tobom. Mada mi to ide na živice isto, zato što čim ja počnem ljubomor, biti osjećaj neke stvari, ide mi to jako na živice. A mi je lijepo s tobom počnem, s tobom samo neće neke stvari da radiš. Sramno bilo. Koje mogu. Daj se okreni. Okreni se da završi. Pa. Aleksandra, doći tamo, bolje se okreni da završi. Ja. Slušajte. Neću više piti alkohol. Jel, a šta si smiješ? Dobro, se moliš u krenu da završi? Da, evo slušajte. Evo slušajte. Pričam. Užiš, neke stvari su mi iznervirali, jedna kad si ti počeo onako komentirati, onda je gledam malo, Maja Milica Aleksandra, ko tu mene jebe, ove dve pričale nešto ružno za mene. Ovo me provocira. Laže, kao svih obmanjuje nešto ono. I onda ja rekao sam sebi, ajde, baš sam i prepija. A rekao ja sam sebi, mene da jebe neko. Da, strašno. Ja stvarno mi žao, stvarno sam popio, jebote. Ja si mi neke, ili si možeš krenuti po 15. put, da završim. I možeš iz poštova, kad pričaš neke. Evo poštovi. Ko to? Hajde, nisam izvuka, mi ono u početku smetne mi tako neke glupo. Glupo se mi. Tebe niko ne zna i ne poznaje. Osim mene ovdje. Ni ljudi napolju te nego. Ja tebe znam. Ja tebe znam prošle godine kad niko živ nije provalio ni napolju ni ovdje. Da ti radiš u svojoj vezi neke stvari na konto mene. A ne. Kad dođeš pa mi žabiš žito u facu, kad dođeš pa mi prozoriš što kažeš, pa indirektno za stolom kad pričaš neke stvari, pa ovu poruba kad provociraš, to ne može niko skontat nego neko ko dobro pozna. Samo ti, ili tako? Kao što ti možeš kod mene. Samo ti to vidiš. Kao što ti kod mene možeš vidjeti neke stvari koje drugi ne mogu. To je normalno. Kao što vidim sad kod tebe neke stvari koje radiš, koje niko ne može skontati. Jebo, kako se vidiš. Dobro, da si ti to provalio? Ja ti sad kažem lijepo. Šta mi kažeš? Ono što sam rekao jutro, si ovaj psihopati. Okej.
Meni žao nje. I uvijek mi je draga nekako, nikada ne bi bio s njom. Rekao sam, jutro sam bio s tobom djevojkom za moja života. Ne može se igrati sa mnom, sam ja Ronaldo za ovu igru. Ne može provocirati, ne može se igrati sa mnom. I ja ako ne za 3 minuta, za 3 sata obrnem. Razumiješ, i pokažem kako stvari stoje, a to mi je nebitno. Rekao sam nje jutro se. Jedino prema kome imam neku emociju si ti. I sad tebi isto kažem, ti to dobro znaš. Dobro znaš kad ja počnem. Pa razumiješ, ovdje. Ili će biti s tobom, ali neće biti s nekim. Sve ovo drugo mene relativno pojava. Lijepo. Što je lijepo? Što to znači? To znači da neće biti zajedno. Ma ko je rekao? Ja. Zašto? Zato. Zbog? Eto. Očigledno, vidiš, kada sam ja sinić rekla onu rečenicu, svako treba da prizna koga voli i da bude iskren i da kaže da, volim tu i tu osobu. Posle 2 minuta ti si uradio što si uradio. Znači, promašao si se. Razumiješ? Aha. Ja se prašao, mislim da je bila upućena mnogim drugim ljudima. Ne, tebi. Meni? Tebi. A jesi ti ta koja je tvrdila da vidi da ja po pitanju Majene i da znaš kakav sam ja i da ja nešto smjeram sa Majom da bi ja to odavno napravio. Mislila sam tako, ali sam cijeneš vidjela neke druge stvari. A što ja sam? Ja tebi ne krivim, vidim. Ja tebi sad dokazuju da ja mogu biti s Majom. Da Maja laže za Bilova, da bi bila ovako sa mnom. Dobro, eto, dokazala si. Odlično. I nisam ti da budem što. Eto, ne znam, mene to ne zanima. Mene zanima. Ako želiš budi, sa mnom više nemaš ništa. Neću. Pa budi, ja ti ne vredim. Neću. Vidi, ja stvarno tebi želim da ti budeš sa kim god ti hoćeš. Ako voliš moj, budi s Majom. Ja sam ispala loša prema Dejanu, ti si ispala tako kakav jesi prema meni. Ne krivim tebe, eto, kao što su se meni vratile emocije prema tebi, a bila sam s Dejanom, tako su se možda tebi vratile emocije prema Majom, a bio si sa mnom, i to je okej. Uuu, kako si ti to lijepo izorganizirala. Ha? Lijepa priča. Ja ću moći. Pa dobro, vidiš. Pokrenci, završi. A šta da ti kažem još? Neće ti proći. A šta mi neće proći? Neće ti proći ti prikriveni planovi koje imaš. Koje ja planove imam? Šta pričaš ti čovjek? Nešto ti opasno petlaš i mudaš, djevojko. Ti si u ozbiljnom teorijom. Nešto si ti preindirektno. Nešto ti previše vrtiš. Nešto ti jučer, nešto ti, joj, nešto ti maslaš, do zlo Boga. Neka bude i to, nema veze. Ja maslim. Kažem ti samo, neću se svađati s tobom, neću ružno reč reći o tebi, ali mislim da nema smisla da ti i ja budemo zajedno. Prosto ne želim da neću neko budemo. Neću više pitao alkohol, gotovo. Vidi, Filipe, radi što god poželiš. Jebo te kako glaš. Viš kako ti, viš kako ti i ovaj. Nećo. Dokazao sam jučer za 2 sata, da bi Maja bila sa mnom ovako. Nisam ju poljubio. Nisam ju poljubio, nisam spavao s njom, nisam ništa. Kralju poljubio. Za sve vajne priče, provokacije. A ponizala je ono... Treba da je kažeš, treba da je kažeš. Ima na Smaj neke nešto računa, znaš, ispadni naš to. Ne, Marčešće me računa, imam sa Maja Marinković zbudalo. Ja sam njoj jutro sretao, misliš da se igraš sa mnom, ja ti pokažem za sad 2 ko je tu Maradona u tim igrama. A što sam igrao? Nisam joj ni poljubio, ni ništa Maja. Mogu sam jutro, dovela me u krevet Maja. Kaj sjedi, molim te, pa mi štipa, pa me lovi po... Šta što liš igrao? Joj, pa jučer ona Milica i Maja, igrao se kao počne nešto. Aleksandra, treba svako da kaže. Ja se ne igrao. Ko je tu, koga zaljubio? Pa neke pjesme tamo za slavu, pa nešto indirektno. Energije negativne, pozitivne, ovo je ono. Izgovaraj. Jebote. Znaš vam, okej, ja sam kriv isto da ide napravi takvu nakaradu. Jutro si to svoje, ali daj nemoj zajebavati.
Mislim, ne treba mi niko vjerovat, znaš, i meni nije za vjerovat. Baš lik za vjerovat, pogotovo kad popije. A dobro, daj, evo, uze bavo. Dobro, ti znaš da ne bi samo tako ja napravio neko sranje. Evo, ja sam krio što si ti napravio sranje. Možeš tako. Ne krivim tebe, ja sam krio. Nisi. Šta hoće da ti kažem? Nisi, nego ja budem izazvan tako nekim stvarima. I takav sam kad popijem, ne mogu si ja... Budi takav. Nema tu nikakve pretjerane priče, sad ti ja da raspredamo nešto, da razgovaramo. Nema o čemu tu više da se razgovara. Iskreno ti kažem, nema o čemu više da se razgovara. Sad ti ja vidim u nedogled, pa ja sam to zbog toga i toga, ti si to zbog toga i toga. Ti si kriva, ja sam kriv. A ti želiš da raskinemo? Da.